Sad smo bili 3 put na moru smo bili. Samo da dobro. Neće roditi pod tu. Dođi, ti čuješ, umaj mlatice. Samo se umitiš ono. Isto tako odemo s društvom, samo da popijemo i pojede. Ajde, autobusu više, tamo su bili. Ovo su tamo na parku gdje nisu znali. Oni su sad došli oko toga. Пошли сюда. Да, пошли. Ja,
malo je onako kao palačinku. Malo To više malo. Hajde, da, kad si šum. Mama luči. Mama ga li? Gyere csak kiment, ki ott vannak a fa alatt, elmenjünk.